Čekaj da pojačam. Pozdrav Miloše, pozdrav veliki. Takođe, pozdrav i tebi. Vidim da i ti nisi ovome vičan, da i tebi ovo nešto ne ide od ruke. Pa... Meni je ovo drugi put. Jednom sam radio sa Dennis Jamesom, ali ne znam kako sam uradio. A, pa dobro, evo, sad, sad znamo, ali dvojica, ja i Mauro smo se brzo snašli, ali nema veze. Jesmo live? Live, da. Live, ok, onda pozdrav svima. Miloše, pre svega, evo, veliki broj ljudi je online, već možeš ti da vidiš koliko. Hvala ti puno, pre svega, što se odazvao da mi budeš gost i večeras da malo popričamo. Da ne gubimo vreme, sat vremena sa Milošom Šarčevom prođe kao ono... ne mora da bude sat vremena, možeš kako hoćeš. A, da, ali je Instagram limitiran na sat vremena. Prekinu okay, to. Ok, onda, ajde požurim. Ok, evo, to je znači da ne oduzimam vreme ni ljudima, ispod su komentari šta stigneš. Želeo bih, evo, samo za početak, svi znaju ko si, šta si, pa što kaže odmah da se krenemo u glavu sa materijom. Ako bi mogao da kreneš od tvoje filozofije, treninga, zašto, super serije, hipermija, advantage, hipertrofija, during workout, intra workout, bla, bla, sad da ne ulazim ja, da ne uzmem okay. Vremena. Ok, znači prvo ćemo o treningu. Evo ovako da vidimo. Sve što mi radimo, ne samo builderi, nego kao ljudi, jel? Mi možemo da gledamo da li ćemo da imamo neke minimalne, optimalne, takve i takve rezultate ili maksimalne. Znači, ja verujem da svi mi hoćemo maksimalne rezultate u bilo čemu što radimo. Kada se pogleda trening, znači ja hoću maksimalnu hipertrofiju. Kako bi sad ja mogao da postaknem moje telo da mi napravi što više mišića u jednom treningu. Znači, ja uzmem onda principe sve za hipertrofiju, kao što znači ima različite, ima mehanička tenzija, što je ta tenzija koja se pravi u mišićima od progresivnog opterećenja. Ima muscle damage, znači povreda mišića, kad imaš mikrotraume, što se obično radi na eccentričnim, znači manje negativnim ponavljanjima. Imaš metabolički stres, znači, to je što više kada radiš ono pump, znači puno ponavljanja, super serija, gigantske serije, tako dalje, sve te variabilnosti koje možeš da staviš tamo. Onda ima taj stretch overload, kad ti je u maksimalno istegnutom stanju da praviš taj veliki overload. Znači, ja recimo uzimam ta četiri principa i sve stavim u komponujem u jednom treningu. Znači, ljudi misle, a ja sam samo gigantske serije, ne. Ja uvek počinjem trening sa tim što ću, recimo, dve vežbe za tu mišićnu grupu da uradim u taj heavy duty sistem. Znači, za razliku od Artura Jonesa, Mike Manzera, Dorian Yatesa, ja sam trenirao i sa Mike Manzerom i sa Dorian Yatesom, sa Dorianom verovatno 20 puta. Znači, oni se zagraju jednu seriju i odmah idu na maksimalno. Što je za mene, znači, samoubistvo. Znači, to je samo povreda koja se čeka. I kao što znaš, većina od tih heavy duty guys su se povredili. Znači, bilo sad šta da radim. Recimo, grudina, na primer. Ja sam izabrao kosu klupu kao prvu vežbu. Znači, moj warm-up, zagrevanje će da bude polako, na negativnom, polako koncentrisano na pozitivno. Znači, stezanje mišića više nego guranje tega. Oni će imati progresivno teže, da stavimo težinu i onda opet može polako koncentrisano. Sada si već osjetio mišić, krv je došlo u mišić, sada si se već pripremio da, ok, ajde, sada ćemo te možda tri serije da idemo ono all out, što znači sad ćeš da staviš opterećenje, ali ja neću da radim kao Dorian odmah od 6 do 8 ponavljanja usforsirane, ja ću da stavim težinu koju ja ono, objektivno mogu da dignem možda 10 puta sam, bez pomoći. I nakon toga, znači sad sam već osjetio, tu mi je otprilike neka granica, sad ću ja da idem na tu stimulaciju od 6 do 8 ponavljanja, uz, ako si mi ti trener pater, ti ćeš da mi forsiraš još možda dodatno 2. Znači, sa ovim sam ja već uradio i mehaničku tenziju,
pripremio sam mišić, sad ja mogu da idem na taj muscle damage. Muscle damage, to je povreda mišića koja se obično te mikrotraume dešavaju u eccentričnom, znači negativnim. Ja ću sada za tu posljednju seriju na kose klupi da stavim jako tešku, jako težak tek. I moja je dužnost da samo spustim uz kontrolu. Znači, negativno, eccentrično ponavljanje. Kad sam završio to, ok, to je jedna vežba. Sad ću da radim drugu vežbu i promenit ću ugao. Znači, ovo je za gornji deo grudi. Sad ću možda se koncentrišem na šta mi treba, donji, srednji, spolješnji, bilo šta. I tu drugu vežbu ću sad, nema više zagrevanja. Sad sam već zagrejan. Sada ja već mogu da idem ono na, što se kaže, all out, znači na ovaj, maksimuma. Ja volim da radim dve ili tri serije takve, opet 10 ponavljanja na jednom i onda 6 do 8 na drugom. I ja onda volim, ne ovo negativno, nego vjerojatno si video, to je meni Slobodan Blagović još u jedno vreme pokazao da je Arnold radio sa tim Antonijom Hrvatom, recimo ako si na flat benchu na klupi i sad ti počneš da dižeš bench press, ti spuštaš, a ja ti guram, a ti mi daješ rezistenciju. Naprimjer, ja to radim za sve mišićne grupe. To je kompletno drugačiji osjećaj, znaš. Jer opet, šta mi hoćemo u treningu? Mi hoćemo da stimulišemo mišiće, ne da potrošimo kalorije. Većina ljudi, u početku, naravno, svi mi, kad smo počinjali, radiš bench press, ti kad legneš na klupu, ne misliš ti na, sad ću ja da razmišljam o kontrakciji grudnog mišića, nego ti samo hoćeš da digneš taj teg sa grudi gore. Znači, ti daješ komandu celom telu, ne samo grudima. Znači, uradi bench press, guni taj teg. A sad ti, ako stvarno se koncentrišaš i sad ćeš samo da ideš na mišićnu kontrakciju, prvo pogledaš, znači, anatomski kart, ono kako se kaže, anatomiju, pogledaš mišiće kako ti idu. I onda hoćeš da istegneš mišićnu vlaknu kompletno i onda hoćeš da ga skratiš kompletno. Znači, maksimalno lengthening, maksimalno shortening, kod nas kako se kaže. Znači, hoćeš uvek da imaš taj full range of motion, pun pokret, da ideš kroz na istegnuto i onda ideš na maksimum kontrakciju. E sad ono što hoću da kažem, većina ljudi kod nas znaju to time under tension, vreme nad tenzijom, ali imaš malu tenziju, znači mogu da stegnem grudi malo, više. Znači ona maksimalna kontrakcija. Sad ne mogu da postavim, ali možda se vidi, jel? Ako stegne mišić malo ili više. Znači, treba da bude maksimalna kontrakcija, ne samo kontrakcija. E sad, kad sam ja stimulisao sa tim teškim tegovima, sad ja mogu da idem na ono metabolic stress, što je moja omiljena. Što radim ili te opadajuće serije ili gigantske serije. Znači, poenta u ovome je sad da uzmo se 4-5, možda i više različitih vežbi. Imate 10 sekundi pauze između, i onda sada stimulišite mišić iz različitih uglova, uz različiti tempo, drugi položaj, grip, kako se kaže, hvat, kako stanete i sve to. Znači, ako hoćete da budete iskreni prema sebi, maksimalna stimulacija, maksimalnog broja mišićnih vlakana od mišićne partije koju radite. To je nama svima cilj. Ok, Miloše, hvala, iskaču pitanje redom, pa ja pokušam da pohvatam. Ljudi, polako, ja bih zamolio samo redom, Miloš ne može na sva pitanja odgovori, to je logično, sam vidite koliko iskaču. Miloš, sad objasnio sisteme principe treninga, mislim da je neko postavio pitanje da li to znači i kod propadanja za grudi da ide skroz do kraja. Da. Pazi, uvek, ono, na engleskom što se kaže, full range, full development, partial movement, partial development. Znači, uvek hoćete, uvek je cilj nama da se mišiće vlakno skroz istegle i onda da se kontraktuje. Znači, okay. Prvo morate da imate tu stabilnost. Puno ljudi ne razmišljaju o tome, kada uđeš u neku mašinu tu, jel, ili hoćeš da radiš na nekoj klupi, prvo treba da se postaviš na tvoj fiziološki anatomski položaj koji tebi odgovara, da sad ti uz tu stabilizaciju možeš stvarno da pokrećeš taj teg
da ti stimuliše mišić, a ne da ti se cijelo telo mrda, da nemaš ove nekakvu stabilnost i tako to. Mi kažemo ono, mind-muscle connection, da ti se mišić poveže sa mozgom, i onda ti ljudi pokušavaju previše, ide na najmanju prvu težinu i onda stegne mišić koliko god možeš uz to, recimo uz olovku. Ne morate ni bučica neka, ne bilo šta. Znači, kad osjetiš taj pokret i onda osjetiš da možeš ideš skroz da ga istegneš i onda samo uz kontrakciju, a ne uz pokret svih ovih sekundarnih mišićnih partija, i onda možeš stvarno da imaš taj mind-muscle connection i da stimuliš taj mišić koji hoćeš da treniraš. Da, to je ono kod nas najveći problem, što ljudi u principu trening zapostavljaju do maksimuma, smatraju sve da je na broj jedan hemija i tako dalje, ali dotaknut ćemo se toga, nego interesantno mi je jako da se Dexter Jackson logovao, pa neko se šali da Dexter need knowledge from Miloš. Znaš šta? Hey Dexter, if you're there, we're talking about you. Okay. Kada si to zadnji put kad me video u Fit Nation kad smo treniramo, rekao, ne, ti si ludak, ja neću stavim da treniram. Ima to negde na YouTube-u, kada rekao, hell no, I don't want to train in Milos. Anyway. Miloše, ajde dotaknemo se malo treninga i sada posle, naravno, uz te sisteme koje ti zagovaraš, koje sam naravno osetio na svojoj koži i hvala ti na tome što si mi pokazao to i lično. Kada je došlo do tih mikro i makro oštećenja mišićnog vlakna, šta je onda cilj, šta idemo dalje? Ja sam vidio ovako, znači, to je sad što se tiče stimulacije. Ja mogu da stimulišem maksimalni rezultati. Možeš da imaš maksimalnu stimulaciju, različite kontrakcije, različite tempo, sve te variacije što sam rekao. A sada, ono što si me pitao za moju hiperemija advantage, znači, hiperemija je povećanost krvotoka u mišićima koja se dešava samo tokom treninga. Znači, ako vi shvatite ono što sam ja pričao puno puta i znam da ti znaš, a možda neki gledalci ne znaju, muškarci koji imaju oko 5,5-6 litara krvi, žene recimo 5, sad kad ovako pričamo, ne radimo ništa, neaktivni smo oko 10% u našim mišićima. A kad počnemo da treniramo, te kontrakcije povećavaju mišićni krvotok i 60 i 70% krvi ti dođe u taj mišić. Znači, tu imamo sad tu prednost da ako smo pametni i mi saturišemo našu krv sa svim pozitivnim suplementima, nutrijentima koji će da naprave razliku, što su esencijalne aminokiseline, te BCAA i takođe glutamin, kreatin, beta-alanin, citrulin, L-karnitin, sve što imate, i to Pez može puno vam kaže što ima on kod njegova sotimanu, znači, svi ti nutrijenti koji vam pomažu, ako su u krvi i vi pravite te mišićne kontrakcije, znači, imat ćete mogućnost da vam sad se taj nutrijent ubaci u mišićnu ćeliju, mišićnog vlakna koja trenirate. To je ogromna prednost koju vi nećete dobiti nikad više tokom dana, iako ona stara filozofija u toj exercise physiology, znači fiziologija vežbanja, je vi idete da trenirate, napravite te mikro povrede, znači katabolišete sistem, ispraznite i glikogenske rezerve, adenozin, trifosfat, aminokiseline i sve to, i onda dok se vi odmarate, vam to telo nadoknađuje. Znači, prvo razbijete da bi onda nadoknadili. Srušiš kuću da bi onda opet izgradio, srušiš kuću da bi izgradio. Što je ono kad sam ja pričao o toj teoriji mom otcom, gdje sam smenio i kao rekao, pa to ti je fantastično. Što ne bi srušio kuću dva puta dnevno, ajde razbijemo. Mislim, ono, cinično, jel, sarkastično, sam shvatio, rekao, slušaj, mi sad imamo mogućnost transportacije svih tih elemenata u mišić. To je kao da, recimo, sad ja iz Los Angelesa pošaljem prazan avion za Beograd. Koja je poenta? Nema putnika. Ili ću ga napunim kompletno i da ga, znači, šta mi hoćemo? Maksimalnu simulaciju, mi hoćemo maksimalan anabolizam. Anabolizam je izgradnja, znači, povećana proteinska sinteza i hoćemo da smanjimo degradaciju, znači, katabolizam, da preventujemo da se razbijaju mišići. I zato se uzimaju sve te
esencijalne aminokiserine, BCAA, glutamin i tako dalje. Kreatin da se regeneriša, adenozin trifosfat, L-karnitin da se može sagoriti iz neke masti, betalanin, karnozin, da se poveća energija i sve to. Znači, ono opet što sam rekao, kod nas možda ima nekih vežbača koji se da kaže, ja, to je sve nedostižno, to je ovo ili ono. Znači, svako od vas koji ovo gleda je kompletno ravnopravan meni ili Pezi, koje smo se takmičili. Ja sam otišao malo više, pošto sam imao hrabrosti da dođem u Ameriku i tako dalje. I reći ću vam to, u to vreme, to je interesantna priča, kada sam trebao da dođem u Ameriku i kada sam rekao roditeljima da ću da dođem, moj otac je imao prijatelje iz Fountain Valley ovde u Kaliforniji, koji je bio putnički agent. I on je došao da mi odgovori. I onda mi kaže, Miloš, pa kod mene u ulici imaš mišićavije žene nego što si ti. Znaš, šta se zanosiš time, znaš li šta je ovaj to? I ja mu kažem, rekao, super, ja idem na Mister Univerzum, neću se takmičiti sa tim ženama. Znaš. Ali sve sam, i ja u to vreme kad sam odlazio, ne verujem da je čak u to vreme stara Jugoslavija kod nas, da su mnogo od njih verovali da ja to mogu da uspem. Ja nikad nisam verovao da sam inferioran ili superioran nekome. A sam znao da imao sam petogodišnji plan. Ako ja 5 godina sve radim na maksimalizaciji i treninga, i nutricionizma, suplementacije, i pravilne hemije, da ću ja sve to moći da postignem. Tako da i svi slušalci koji gledaju sada, ja nemam razloga da vam ovo kažem, ja sam 55 godina u penziji i tako dalje, ali hoću da vidimo opet mnogo naših, kao što smo sad videli, Maksima Trzina da je dobio profesionalnu kartu, čestitke, i želimo sve najbolje i da ima stvarno te veće ciljeve. Jer, dobro je postaviti one kratke ciljeve i dugoročne, ali morate da imate tu viziju. Arnold je to najviše pričao o tome. Ako nemate tu viziju, ne znate gde idete, nećete nikad nigde ne stići. Meni je bio plan da pobedim na Mister Univerzumu, da odem da Mister Olimpiju, i ja sam sebi stavio 5 godina za to, a uspio sam u 4. Tako da, znači, svi vi, ali nema tu više danas hoću, sutra neću, pre podne sam builder, posle podne ću da lumpujem i tako dalje. Znači, ako ćete iskreno da se posvetite bilo kom sportu, pogotovo ovde u bodybuildingu, i dalje imamo i devojke sigurno koje su tu, fitness takmičarke, bikini, figure i sve to. Znači, uvek gledajte na iskrenost, viziju šta ćete da postignete i onda trud. Znači, kao što svi znate, uz trud su rezultati garantovani. E sad, za taj trud morate imati i malo znanja. Ja sam tu da podelim moje znanje i moje iskustvo. Ovo što sam rekao za trening, stimulaciju, ide za sve. Naravno, žene možda nemaju želju da imaju tu mišićnu hipertrofiju, da baš ide sve na veliku mišićnu masu, da oni ide više na tonus i na oblik i tako dalje. Znači, bez obzira, uz manju težinu, treba da osjećaju mišić, treba da stegnu taj mišić i treba da napravi intenzitet vežbanja koji će da napravi razliku. Znači, nije samo u trošenju kalorija, nego kad se trenira u stimulaciji mišića. Kada pričamo o trošenju kalorija, to su one aerobne vežbe. Znači, aerobik se radi da se sagori masna tkiva. Znači, to su ti sve vežbe koje vi radite ujutru, recimo na prazan stomak je uvek najbolje, što sam ja iskusio na sebi nakon što sam bio pogrešio. U 90. godinama su me pitali kada je najbolje raditi za kardio. To je bio intervju za Muscle Fitness. I ja sam rekao, nije važno kada se radi. Ako se radi, priroda te vežbe, znači, koristi kiseonik i koristi fatty acid, znači mas za energiju, ne glukozu kao mišići. Znači, kad god se uradi, je okej. Okay. Jedan se mi pokazuje, to je bio univerzitet u Chicagu, kako su pravili, ne znam koliko, 3000 tih primeraka i tako dalje. I onda se vidio da je oko 30 do 35% veće sagorevanja masti ako se uradi na prazan stomak. Verovatno, pošto se ta, nakon 6-8 sati spavanja, su glikogenske rezerve dole, nemate cirkulaciju
nutrijenata, znači već odmah na početku može se koristiti mast kao energija. Tako da je daleko efikasnije ako radite taj kardio na prazan stomak. Miloše, par momaka je tu postavilo pitanje za redom, koliko dugo se može raditi gigantske serije, slow, drop i tako dalje. Evo, ja smatram sebe kompetentnim da odgovorim, dok god telo držite u antikataboličkom okruženju, možete da ih radite, nemate nikakvih problema, jer zahvaljujući Milošu, posle moje povrede gde sam imao trostruku diskus herniju, on mi je promijenio totalnu filozofiju gde sam mislio da ne može mišić da raste ako ja ne čučnem s 5 ili 6 puta sa ogromnim težinama. Posle toga sam te noge vežbao sa, ne znam, u tim varijantama super slow, gigantske i tako dalje, težinama od 20 kg i nikad bolje noge nisam imao od 2008. godine, znači nakon povrede. Tako da dok god telo držite u anaboličkom stanju, slobodno možete ići. Miloše, vrlo važna stvar, hrana. Koliko proteina, koliko ugljenih hidrata, masti, opet kažem, znam sve o tome, ali siguran sam da taj segment ljude mnogo zanima. Da, ja ću da znaju, i to je meni isto najvažnije, pošto vidim da je hronično problem da ljudi ne jedu dovoljno. Naravno, prvo kod nas u Srbiji, puno se uguje tokom off sezone, što za mene je glupost, i kako se kaže, excuse, znači, zaboravio sam našu reč, kako se kaže excuse? Opravdanje, da. Opravdanje kao get big to eat big to get big, da se jede bilo šta da se postane veći. Niko neće da se ugoji. Znači, svima nama je cilj da povisimo mišićnu masu, ne masu masnog tkiva. Znači, kod nas sam vidio, znači, ugoje se i onda morio sam tim dijetama da potroše tu mast i onda idu na drastičnu redukciju kalorija i prave tu razliku između potrebe i oni koji uzimaju i onda katabolišu mišić. To je hronično što se dešava. Ovako, i za žene također, vidio sam puno bikini, figure, fitness takmičarke koje gladaju, znači, ne jedu ništa. Šta je potrebno znati? Imamo ta tri makronutrijenta, bjelančevine ili proteine, masti i ugljene hidrate. Ja sam uvek gurao bjelančevine i pričam malo brže, pošto ti rekao da imamo samo sat vremena. Znači, bjelančevine sam terao 3 do 4 grama po kilogramu mišićne težine, kilogramu tajsne težine. I tu će naravno sad neki lekari da skočuju, jo, pa ti si lud, ovo ono. Pa to će ti oštiti bubrege i tako dalje. I onda ja uvijek kažem bilo kom lekaru, pokaži mi evidenciju da visokoproteinska ishrana šteti bubrezima zdravom čovjeku. Nema. Ja sam koristio između 450 i 550 grama bjelančevina dnevno 15 godina. Znači 15 godina za stopce. Kao što znaš, Nasir Al-Sambati je došao kod mene 94. I onda je gledao ove moje žurnale, onda je, pa ti 450-500, onda je on uzimao 600 i 650. Ja. I puno ljudi uzimaju visokoproteinsku ishranu. I sad ovako da shvatite. Proteini su, sastavni delovi proteina su aminokiseline, 20 od njih, 8 ili 9 su esencijalne. Znači, te esencijalne aminokiseline telo ne može da proizvode. To se mora uzeti hranom. Visokoproteinskom hranom, obično životinskog porekla, gdje se izvinjam Đokoviću i vegetarijancima, ali vegetarijanci imaju tu nepogodu da nemaju dovoljno esencijalnih aminokiselina i vegetarijancima bi ja samo dodao te EAAs što ti imaš kod sebe u prodaj i nadoknadio im to. Ali, treba znači visokoproteinska ishrana. Zašto? Ako pogledate te rekomendacije, znači ono što vam doktori predlažu, dovoljno ti je 1 gram uvrh glave i tako dalje. To je za one ljude koji će da gledaju televiziju i da rade na kompjuteru ceo dan. Nama, sportistima, koji imamo tu mišićnu razgradnju, znači mi razbijamo taj mišić, o čemu smo pričali, razgradnju aminokiselina, adenozin trifosfata, glikogena i tako dalje. Nama su daleko veće potrebe. Ja bih rekao za bilo kog čovjeka i ženu 2 grama po kilogramu, za sportiste 3.
jer protein je najvažniji. E sad, najgora stvar što se može desiti, ako imate višak proteina, 18 od tih 20 aminokiselina su glikogenik, glikogenci. Znači, može da se prebace u glukozu, znači da telo pretvori taj protein u energiju, ako je to stvarno potrebno. Znači, ja bih uvek počeo prvo od toga svima da se stavi dovoljno proteina, balančivina, i da se to rasporedi tokom dana u 4, 5, 6 obroka. Ja sam uzimao u 8 u ono vreme kad sam se spremao za Mr. Univerzum. Svaka 3 sata u ponedeljak sam se probudio da progutam moj proteinski preparat u 3 ujutru i onda u 6 sam počeo da jedem i tako dalje. Ali svi ljudi što gledaju, znači, visokoproteinska za žene, 25-30 grama bilančevina po obroku, muškarci 40-50-60 i tako dalje. Imate ove mudre koji se da kažu, pa ne može se asimiliše više od 30 grama proteina i tako dalje, što je glupost. Ja sam uradio za Jack Cutler TV na engleskom, možete da vidite. Znači, apsolutno svaki gram proteina koji ćete vi da uzmete, se telo da vam razradi i bit će na upotrebi. Znači, ako vam je potreba, će se asimilisati, sintetizati i ugraditi u bilo koja vlakna koja vam trebaju. Znači, nije samo mišićno vlakno, sve, kosa, koža, organi i tako dalje. Znači, proteini su najvažniji. Ako imate oštećenje bubrega, onda je druga priča, ali pričamo o zdravim ljudima. E sad imamo ugljene hidrate i masti. Kako se određuju kalorijske potrebe? Uvek se počne od onih, od bazalnog metabolizma. Znači, bazalan metabolizam je ono što mi svi u komi, znači, ako spavamo ceo dan, nama trebaju te kalorije da nam održavaju život. Život je nemoguć bez energije, znači kalorije. I te kalorije vam se unose hranom. Ta hrana su, kao što sam rekao, proteini, ugljeni hidrati i mast. Gradivne materije su proteini, a energetske materije su masti i ugljeni hidrati. E sad, da li nama trebaju ugljeni hidrati ili masti, to se određuje, nakon mi odredimo koji smo mi tip, da li smo mi mezomorfi, endomorfi ili ektomorfi prvo. Mezomorfi je, razmišljate o mišićevom builderu, znači velika struktura, teške kosti, širok ramena i tako dalje, koji omogućuje se da napravi mišiće veoma lako. Onda endomorfi koji su onako mogu da se goje jako, jako lako. I ektomorfi koji su obično mršavi, imaju brz metabolizam i tako dalje. Za ektomorfe, ja bih naravno rekao vam trebaju sve, uzimate i proteine i ugljene hidrate i masti. Obavezno ugljene hidrate pre i nakon treninga, jel? A ostatak može da vam bude kombinacija jednog i drugog. Znači, kod nas tipično u Srbiji šta ljudi jedu, ako jedete tipičan doručak, ručak, večera, imate i ugljene hidrate i masti i tako dalje, i proteine. Ali ako ste sad sportista i mi se takmičimo, jel? Mi moramo da gledamo da ćemo da izgubimo mišićnu masu, znači moramo da držamo dovoljno proteina da ne izgubimo, a onda da izgubimo mast, što ćemo da stimulišemo sa aerobnim vežbama i deficitom u kalorijama. E sad, ti endomorfi, što sam rekao, malo deblji, njima bi preporučio ketogenu dijetu. Znači, dok se ne postigne neki dobar nivo da im je, recimo, ispod 10% body fat, znači da imaju ispod 10% masti, bi trebali da idu na ketogenu dijetu, što je bez ugljenih hidrata. Znači, čim mi ograničimo unošenje ugljenih hidrata i mast nam postane energija koja telo koristi, odnosno se to reguliše tako brzo da stvarno kogod je probao tu ketogenu dijetu, mi smo bilderi to uvek radnije radili, izbaci se ugljenih hidrata kompletno i u roku 4-5 nedelja se dođe u takmičarsku formu. Kao što znate, ja sam uvek govorio o inzulinu i ugljenim hidratima i tako dalje, ali činjenica je da čim vi uzmete ugljeni hidrat
i glukoza se povisi i pankreas izluči inzulin, zaustavlja se sagorevanje masti. Znači, tu je ta prednost od ketogene dijete da vi, ako ne uzimate nikakve ugljene hidrate, možete da sagorevate masti non-stop. Čim se ti ugljene hidrati uzmu, u naredna, recimo, 3 sata vi ćete zaustaviti mobilisanje masti 100%, ali ako ste builder, vi ćete da uzmete ugljene hidrate samo kada vam trebaju. A kada vam trebaju? Pre treninga, tokom treninga i nakon treninga. Znači, tu sada su ugljeni hidrati najveća prednost i inzulin koji će se izlučiti vam je najveći prijatelj, a ne neprijatelj. Što ljudi nasvatili, pa oni su uvek direktno ili ovo ili ono. Tokom treninga ugljeni hidrati su vam energija koju mišić koristi. Znači, ako ne koristite ugljene hidrate, onda će najverovatnije telo da vam razbija te BCAA, esencijalne aminokiseline ili mišić nakon što se glikogenske rezerve razgrade. Zato da čak i takmičari u takmičarskom periodu, ja bi im uvek dao ugljene hidrate i pre i tokom treninga i nakon treninga, jer to je ta anabolička faza tokom dana. Faza za sagorevanje masti bi bila ono uvijek čim usinate da se sagoreju masti, znači kardio, ono je anabolička faza tokom treninga. E sad, nakon treninga možete da održavate, znači da se faza održavanja, jedete dovoljno kalorija od jednog do drugog obroka po potrebama, ili napravite deficit koji vam treba da izgubite još više masnog tkiva ako trebate brže da stignete u formu. E sad, možda sam vam malo zakomplikovao to. Tvoje pitanje je bilo kako određujemo te kalorije. Znači, svi mi prvo krenete od bazalnog metabolizma, a to vam je na internetu se lako može naći BMR, Basic Metabolic Rate Calculator. Tu ubacite u metričkom sistemu visinu, težinu, godinu starosti i pol, i onda će vam dati koliko su vam fiziološke potrebe, što znači da dišete, da pluća da vam rade, da srce kuca i sve drugo što se dešava. To su ti bazalne potrebe. E, to vam je početni nivo kalorija. E sad, sve ovo što vi radite dodatno, trening, fizičke neke aktivnosti i tako dalje, se dodaje na to. I onda imate te kalorijske potrebe. Sad, na primer, da ti, Peđa ili ja imamo 3.500-4.000 kalorija dnevno, jel? I mi smo spremni za takmičenje, mi moramo to da održavamo do takmičenja. Znači, ako treba da izgubimo masno tkivo, mi moramo da napravimo deficit. I ja bi, recimo, takmičarima, tebi ili meni muškarcima, pravio bi deficit možda od 500 kalorija dnevno, ne više, a ženama 300-400 kalorija dnevno. Vi nećete da ubijete metabolizam. Šta to znači? Ako vi uzimate non-stop manje kalorije nego što vam treba, telo vam pokušava da preživi i on se da vam razbije metabolički aktivno tkivo što je mišić, da vam smanje mišiću masu, pošto mišići zahtevaju puno, a masa zahteva jako malo. Tako ako su te kalorijske razlike jako velike, spuštate svoj metabolizam i onda ne možete ni da izgubite tu masu. To je problem i to sam imao sa toliko takmičarka kao, što znači moje dve bivše žene su se takmičale na Olimpiji isto. I njima sam prvo morao da utrubim u glavu da morate da jedete. A ne, gladovanje, 1000 kalorija, 800 kalorija. Rekao, pa tako ćeš da poremetiš i hormonski sistem i sve redom, i kosu, kožu, sve redom. I onda ćeš da se uprasiš posle te takmičenja. Ta jojo dijeta kada se uzime previše malo, pa se telo navikne na to i onda počne se uzimaju više kalorije što bi normalno bile ok, sada više nisu ok. Sada se sve to slaže u masti. Na brzinu, koliko sam mogao da objasnim? Miloše, molim te, samo sekund, imamo jednog momka ovde, dosta je uporan sa nekim stvarima, pa evo, želio bih da Darko neki, nemam pojma koji je čovjek, nebitno, kaže da su to sve gluposti što pričaš, ako je kalorijski suficit
isti, onda nema razlike između low carba i high carba. Ako jedeš low carb, više ćeš trošiti masti koje uneseš, to su posti koje pričaš. Sad, mislim da ni on ne zna šta je pitao, ali... Evo, reci se gospodinu ili kako god je rekao, lud popa pa luda i molitva. Jel? Ako je lud popa, je on će molitva da bude luda. Ako znaš bilo šta o fiziologiji, šta se ja upravo sam sad pričao, čim se uzmu ugljenohidrati, metabolizacija, mobilizacija mase se zaustavlja. Ja sam prvi koji kažem svima uzimate ugljenohidrate, ja sam uzimao jako puno ugljenohidrata, ali kad se kaže suficit, suficit je viša kalorija. Ako se uzima maintenance, znači ako se uzima koliko i trošite, čak vam i tu, zavisi šta uzmete, ako se inzulin izluči i u pogrešno je vreme, inzulin nije selektivan. Znači ako se inzulin ubaci u krvotok sada, i aminokiseline, i glukoza, i trigliceridi će da se stalaže. Znači nije se šaliti sa ugljenim hidratima i uzimati ih u pogrešno vreme i uzimati ih zajedno sa mastima. Tom gospodinu ću da kažem da prvo pogleda, recimo, D novo lipogenesis, DNL, to je konverzija ugljenih hidrata u mast. I onda, ovo što sam rekao, znači, čim se trigliceridi pojave u krvotoku, inzulin se izluči, znači može da ga ubaci u bilo šta, čak i u mišiće, što su ti intramuskularni trigliceridi. Znači, ok, slažem se da svi imamo različita mišljenja. Ja učim sada vas, ovo što sam ja učio u 30 godina, što sam na sebi i na hiljadama, znači ne stotinama, nego hiljadima mojih klijenata pokazao. Znači, opet, tek tako da budem u respektu i da kažem gospodinu da malo više prouči i sledeći put kad sam na ovakvom, nek me onda nešto drugo pametnije pita. Dobro, manje više nebitno, vidim, odgovor je ono što kaže ps. Vidi, neminovno nameće se pitanje, znam da si ti čovjek koji nema problem da pričaš sa tim, i nemaš dlaku na jeziku po pitanju bilo čega. I zahvala sam ti na tome i milion puta što si meni govorio. Nameće se neminovno pitanje posle svih ovih tema, a evo, ostalo nam je nažalost još nekih 20 minuta. Hemija, insulin, na celu tu priču. Znači, naravno, nema smisla govoriti o bilo kakvim dozama ili bilo čemu, pošto to si sam rekao, to je za svakog je to drugačije i tako dalje. Nego evo, čisto da se dotaknemo i toga, ako se slažeš, naravno, ako... Ljudi su malo kritikovali što sam na tom Balkan Info samo pričao. Da. Ja sam samo odgovarao na pitanja. Znači, ja sam odgovorio na bilo koje pitanje. Ja sam na raspolaganju da pričam o bilo čemu. Sad sam bar dotakao malo i trening i dijetu. A što se tiče hemije, šta vas najviše zanima? Pa Koje ne, pitanje? u principu ljude interesuje, ne znam, ajde da kažem opet, ja polazim sa stanovišta, ja sve znam što si meni rekao koliko je meni bilo potrebno, jel? Ali ne bavim se s trenerskim poslom i mene to ne interesuje u tom segmentu, ali ljude uglavnom interesuje, znači, ne znam, protokoli u vezi uzimanja insulina, ne znam, anabolički steroidi, rotacije sa istima, zašto, kako receptori reaguju, nakon koliko treba da se menja određena vrsta hemije, zašto se moraju pokrivati sa pre-workout, intra-workout i zašto je važan post-workout, Ok. tako A da. da, prvo ćemo o inzulinu, pošto to su dve različite teme. I to bih sada da kažem, mislim, za puno naših dijabetičara, što je nažalost tako u Srbiji. Ja nisam doktor, naravno, i puno dobijam pitanja na Instagramu i preko Facebooka. Prvo da kažem svima da ja ne mogu svima da odgovorim. Ako vi shvatite zaista da je između 200 i 300 pitanja dnevno, to je nemoguće. I tamo, ako sam ja sad, kao što sam bio u Japanu 7 dana i nisam odgovarao, i ja se vratim, to je 1000 pitanja na koje ja ne mogu da stignem da odgovorim. Ali ja ovako da kažem, za naše dijabetičare, ja bih jako lako hteo da
postakne malo lekare da razmišljaju. Ima taj brzi inzulin koji mi bilderi koristimo, Humalog, koji je skoro identičan endogenom koji se izluči iz našeg pankreasa. Znači, dijabetičari tip 1 koji ne mogu da pravi inzulin, bi trebali da uzimaju te injekcije. I onda kod nas je to, like, jo, pa to je strahota. To je jako lako. Znači, uzima se taj inzulin u zavisnosti od obroka koji ćete vi uzeti. Znači, ako niste takmičar i sada ste dijabetičar i sada vam tu doktori prete i retinopatijom i neuropatijom i ti problemi, konstantna hiperglicemija, i sve to možete regulisati upravo onako kako mi bilderi radimo sa tim brzim inzulinom Humalogom. Humalog ima ove karakteristike da se nakon subkutane injekcije, znači ispod kože, u roku od 15 minuta se izluči. Počinje da radi. U roku od 45 do 75 minuta je peak, znači maksimalna koncentracija. I dva sata nakon injekcije je jaka akcija. I onda se spusti i napolje posle 3 ili 4 sata. Da uzmemo 4 sata kao orijentaciju. Znači, kada bi ja uzimao inzulin, kad ima najviše prednosti za bildere, što je 45 minuta, recimo sat vremena pre treninga, ako se uzme taj obrok. Obrok pre treninga uvek treba da bude jako malo masti, znači protein i kompleksni ugljeni hidrat. Tipično čuretina, riba, bilance, šta ja znam, sa pirinđem, ovsim pokuricom ili bilo šta drugo. Oko 45 minuta nakon toga ja bi uzimao taj inzulin. E sad, inzulin, Humalog, obavezno ne Humalog 25 ili 50, to je kombinacija brzog i dugačkog. Znači, ovaj kratki što se uzima, uzmete 45 minuta nakon obroka i 45 minuta pre treninga. Recimo da se uzme 10 internacionalnih jedinica. Za tih 10 internacionalnih jedinica ćete sad imati znači, akciju inzulina. Inzulin kad uđe u krvotok će da vam obara šećer. Znači, spuštat će vam glukozu, tako da se to mora održavati i to se održava tako što ćete 15 minuta nakon tog inzulinske injekcije da uzmete taj pre-workout shake. Pre-workout, što sam rekao, treba da stavite sve nutrijente, suplemente koji će da vam pomažu. Esencijalne aminokiseline, kreatin, glutamin, citrulin i sve to. Ali onda morate da stavite i ugljene hidrate, jer taj inzulin će da vam spusti šećer i možete da idete u hipoglicemiju. Znači, tu se uzima 25-30 grama ugljenih hidrata i može bilo koji ugljeni hidrat. Ja sam ranije onda insistirao Vitargu ili neke glukospolimere, može bilo koja dekstroza, maltodekstrin, jeftino. Znači, da biste tu glukozu koja vam treba da vam održava. Kad počnete trening, treba da imate taj intra-workout. Znači, shake koji ćete da pijete između serija. I taj će da vam bude sa, recimo, 10 grama esencijalnih aminokiselina, 10 grama BCAA. I ako ste uzeli 10 jedinica inzulina tu i uzeli ste 25-30 grama ugljenih hidrata, sada vam treba 50-60. Neki ljudi vole da idu na malo manje, ja stavim više zato što ćete tokom treninga garantovano intenzivni trening tokom sat vremena ćete se govoriti više od 100 grama glukoze ili glikogena, znači bilo šta. Znači, tu vam je garancija sada da vam šećer neće pasti tokom treninga i da imate dovoljno glukoze za mišićnu kontrakciju, da održavate svoj glikogen i sad da ubacite sve te aminokiseline u mišić. Daleko je potentnije uraditi to sa egzogenim inzulinom nego prirodno. Nakon treninga se uzima post-workout check. Znači, odmah, to je taj whey protein, imate. Opet, neko me pita, pa zar nisu esencijalne aminokiseline bolje? Jesu. Ja, ako me pitate šta ćeš, 20 grama esencijalnih ili 50 grama whey proteina, ja bi uvijek uzeo 20 grama esencijalnih, ali kao što znači, esencijalne aminokiseline su veoma skupe. Ja bih uzimao pre i tokom treninga, pošto vam tu treba momentalno, pošto vam je krv u mišićima. Nakon treninga sad krv polako izlazi iz mišiće i vi možete da uzmete taj whey protein
pošto whey protein, iako ima i neesencijalne aminokiserine, što ne znači da su nepotrebne, potrebne su, treba da su tu, ali ono kažem, esencijalne su apsolutno najvažnije, pošto ne mogu da telo da može da vam proizvede. A neesencijalne telo može ako treba. Ali nakon treninga vi hoćete da stavite što više nutrijenata u sistem, znači whey protein, i tu se sad može dodati isto ugljeni hidrat. Ja u to vreme dozvolim mojim takmičarima i klijentima da jedu nešto po njihovoj volji, znači slatkiše. Dok god su sa malo masti, apsolutno mogu da se koriste. Ja sam uzimao te... Umene bombone. Ne, i bombone, i uzimao sam cookies, tako se kada, kolačici oni i palačinke, i tako dalje. Znači, u to vreme sa pekmezom i svim tim, u to vreme se može, ali treba se držiti što manje masti. Da, da. Nakon post-workout shake sa tim ugljenim hidratima, ako ćete da imate još veću mišićnu hipertrofiju i masu, onda ćete dodati još jednom taj inzulin, znači sledeći put. Nakon treninga. I onda da dva sledeća obroka treba opet da imate dovoljnu količinu proteina i dovoljnu količinu ugljenih hidrata da vam nivo šećera u krvi ne padne do toga da ste u hipoglicemiji. To je sad ovako ukratko na 10 minuta za inzulin. Da. Jel jasno ili sam nešto zaboravio? Ne, jasno. Savršeno jasno u kratko vreme, zaista, mislim. A i bit će na YouTube objavljeno, pa neka... Neka gleda. Ok, što se tiče anabolika, da, vidite, imate tu receptor down regulation, znači da ako uzimate jedan proizvod predugo, i sad tu imate različite, ima neki francuski doktor koji je preporučivao svake dve nedelje sa meni, ili tamo imate, nema to veze, možda uzimaš 6 meseci. Ja sam tokom cijele karijere menjao maksimalno na 6 nedelje. Znači, 6 nedelja bi bio maksimalan tako kojim sam uzimao iste preparate. Znači, uvek se menja. Ako vam je ono što kažu anabolički receptor je jedan, onda zašto imamo sve te različite anabolike? Testosteron sam po sebi reaguje na receptore. Znači, uvek ima razlike. I kad gledate antibiotike, imate antibiotike svih tih vrsta koje reaguje na određene stvari. Mi smo svi različiti i ono što ste verovatno primetili ako uzimate hemiju, neki ljudi reaguju dramatično bolje na određene preparate i to je sve individualno. Ali kad nađete nešto što vam reaguje, to će 100% da vam reaguje svaki put, ali neće ako vi to predugo koristite. Znači, zbog toga sam ja čak volio da radim i na svake 4 nedelje. Znači, koristi se kraće, ima to puno dejstvo i on se promeni. I onda kad se promeni, vidi se razlika opet šta se koristi. Ali ja bi održavao, naravno, androgene anabolike. Ljudi peteruju sa androgenima. Oni misle testosteron je, pa uzimaju 2-3 hiljade, 5 hiljada miligrama nedeljno, što je samoubistvo. Ili se previše androgen uzima. Zašto mi koristimo steroide? Ne zbog androgenog dejstva, nego anaboličkog. Muški polni hormon testosteron je sam po sebi anabolički, zato se mi koristimo, ali androgene su te sekundarne muške karakteristike. Znači, androgenost nije važna, nego anabolizam, sinteza proteina. Zato još ono ranije u istočnoj Evropi, u Bugarskoj, Rumuniji, istočnoj Nemačkoj i Rusija te programe su otprilike 70%, 30% bile prednost za anabolike prema androgenima. Tako da sam ja, ako zaista hoćete da vam ciklus i hemija postigne rezultate, uzimate više anabolika, manje androgena. Da, to je ono što si mene učio i zato sam ja obožavao stakislo, obožavao po znacima navoda, jel? Nego jednostavno, to je ključna reč koju si rekao, anabolike uzimamo ne zbog androgena, nego zbog anabolnih svojstava, tako da to svi treba da upamte i da valjda stave na zid.
Ok, Miloše, vidi, ovaj, ukratko, ovo je zaista više nego super stvar što si ispričao u vezi ovoga ko je shvatio, shvatio je. Što se tiče, evo, postavlja se pitanje o miostatinu, nemam pojma da li da, ovaj, da li da uopšte o tome razglabam, nemam još 5 minuta, 5 minuta vremena, ne znam. Može, za jedan minut kažem, to je šarena laža koji ljudi, svi ljudi hoće neke shortcuts, ono kao prečice, miostatin gain inhibitor. To smo još 90, ne znam koje, 8. 9. tamo radili sa Ronnie Colemanom, Flex Wheeler, Gunter Lebron i tako dalje, sve to je taj istraživanje. U teoriji da, ali ovo što se proizvodi sada kao da je taj folistatin, da će to da bude miostatin gene inhibitor, to ništa nije tačno. Vidite, puno ljudi misle sada ovi, recimo tamo iz Oxygen Gym-a u Kuwaitu, ili oni imaju nešto sve tu posebno. Anabolic Niko ništa, vidite, najveća razlika je bila ono 90-ih, kad je inzulin došao na postao popularan, onda su tu stvarno mišice masa se strahovito povećala. E sad, mene neki optužuju sa tim, ali tu su sad dobili velike stomake i tako dalje. Pogledajte moju karijeru, da li sam ja ikada imao povećan stomak i taj, što kažu, bubble gut. A ja sam koristio inzulin u 93. svaki put tokom off sezone i pred, ja sam se takmičio 72 puta kao profesionalac, znači non stop mi je bila ta sezona. I ja sam uzimao inzulin svaki put za binu. Ja to nisam imao. E sad, ono što sam rekao na kratko, inzulin je selektivan. Ako ljudi koriste inzulin i ne znaju šta rade, da, onda to može se desiti. Ako koriste visoko masnu ishranu uz ugljene hidrate i inzulin, onda će naravno da naprave niz katastrofalnih side effects, znači nus pojava. Ali što se tiče ovog miostatina i tih sada peptida. Peptidi, opet, to ću se nekima da zamenim, to je u farmakologiji kao, što će vam bilo koji farmaceut reći, da se neki lek stvarno plasira na tržište, treba da se 50 godina razmatra sve njegove dobre pojave, da onda nus pojave i tako dalje. Ti peptidi zvuče kao dobro, a pa nisu stvarno steroidi, i onda će sad tu ti puristi kao da kaže, o dobro je, ne koristim steroide, ali ću da koristim peptid. Da. Biću na tura. Koristi peptid, koristi pravu stvar i onda ćeš vidjeti pravu razliku. A cena između njih nije ni toliko različita, ali opet je to ono, sve komercijalizacije. Znači, ja ću ti reći ono što ti hoćeš da čuješ. Ako ja ću da ti prodam nešto, sad ću da ti kažem da oba voda koju ja pijem, to ima anabolička sredstva i sagoreva masa i tako dalje, ali to $100 po likru, jel? To što bih ja htio da kažem, ja ne mogu ništa da vas naučim, moj otac je uvek rekao za Sokratesa, onu izjavu, ne mogu da te naučim ništa, ali mogu da te podstaknem da misliš. Znači, ovo što sam rekao za ishranu. Nađite kalorijske potrebe, to svaki čovjek treba da zna. I onda shvatite da kako se troše masne i kako se razvija mišicu. Okay. Trening, kako se stimuliše. Znači, hoćete stimulaciju mišića, maksimalna stimulacija, ne bilo kakva, i onda kako se troše kalorije. Znači, ako ćete aerobne vežbe da radite, imate taj low intensity cardio, 60% od maksimalne heart rate, jel ono, 60% maksimalne heart rate, maksimalne maksimalni broj otkucaja srca, da. Yeah. Znači, 10%, znači to se goreva samo masti. A ako radite onaj high intensity intervale, to se goreva i masti i ugljene hidrate, ali povećava metabolizam dramatično. Znači, ima taj isto, da kažem, RER, respiratory exchange ratio, to je taj koeficijent. Ako je 0,7, onda se samo masti troše. Ako je 1, onda se samo ugljene hidrate troše. Ako je bilo šta između, onda se troši jedno i drugo. U principu, to je verovatno tema za drugi put, ali ono što sam rekao, znajte, ako uzmete bilo šta sada, ako je protein, ugljen hidrat, mast, šta će se desiti naredno 3 sata. Znači, moja dijeta je obično na naredno 3 sata, a ne na 24 sata.
da li hoću da budem u fazi da trošim masti, u anaboličkoj fazi da pravim mišiće ili na održavanju. Tako se svi ti obroci naprave. Znači, svaka 3 sata stavite uvek protein, obavezno, a energetske materije ili mast ili ugljenohidrat, zavisno da li hoćete da izgubite, ako hoćete da gubite masno tkivo, onda obavezno ketogena dijeta, znači izbaca se ugljenohidrate i obično tokom cijelog dana, samo tokom obrok pre i obrok posle može ugljenohidrate. A ako hoćete i brže da izgubite, onda može kompletno bez ugljenohidrata, što sam ja radio, preporuka recimo onima koji su sad malo deblji pa će da počnu sa dijetom, išlo bi 5 dana bez ugljenohidrata, znači nula, jedan dan sa jako puno ugljenohidrata i malo masti, onda 4 dana bez ugljenohidrata, pa 1 dan sa, 3 dana, pa 1, pa 2 dana, pa 1. To vam je super da startujete sve, da počnete da sagorevate puno masti i onda sledeći put ne morate da idete 5, pa 4, pa 3, možda idete 4, 3, 2, 1. Pa onda 3, 2, 1. I onda kada se metabolizam toliko popravi, onda shvatite, pa ja mogu da uzimam i ugljenohidrate svaki dan i da budem